I u gimnaziji i stručnoj školi Dosita Obradović u toku su pripreme za početak nove školske godine i doček đaka. Privode se kraju radovi na krečenju hodnika, zamenjena su ulazna vrata učionica, a odabran je i način održavanja nastave. Prema rečima direktorice škole, u dogovoru sa pedagoškim kolegijumom, nastavničkim većem i timom za kvalitet obrazovanja, odlučeno je da će se nastava odvijati po kombinovanom modelu. To znači da će polovina učenika biti u školi nedelju dana, dok će druga polovina pohađati nastavu od kuće, a naredne nedelje obrnuto. Znači, učenici koji su prethodne nedelje bili na online nastavi, ove nedelje će pohađati nastavu u školi. Veća odeljenja smo morali podeliti u dve grupe, znači tamo gde imamo više od 16 učenika, njih smo morali podeliti u dve grupe, ali obe grupe će istovremeno biti u školi, odnosno kod kuće. Imaće iste časove, ali ne istovremeno. Tako da trenutno raspored nam je malo ozbiljniji izazov, ali polako privodimo i to kraju. I koje su to mere koje će učenici morati da poštuju kada budu u zgradi škole slušali nastavu? U zgradi škole učenici, a naravno i profesori i svi radnici morat će da nose masku konstantno. Učenicima je dozvoljeno da skidaju maske dok slušaju nastavu, ali kad treba da progovore, onda moraju da stave maske. Pored navedenih mera, prostorije škole će se dezinfikovati u nekoliko navrata u toku dana, a postavljene su i dezobarijere i sredstva za dezinfekciju ruku zarad bezbednosti učenika i zaposlenih. Učenici gimnazije i srednje škole Dositej Obradović nastavu će pohađati u popodnevnoj smeni, jer će u prepodnevnom terminu učionice biti ustupljene učenicima nižih razreda osnovne škole, čija je zgrada još uvek pod rekonstrukcijom, dodala je naša sagovornica.